Rusija će svoje interese braniti svim raspoloživim sredstvima, to je poruka predsjednika Vladimira Putina. I on kaže da raste rizik od nuklearnog rata, ali da Moskva drži konce u svojim rukama. NATO sa druge strane strahuje da će Kremlj na proleće da pokrene veću ofanzivu. Kako ističe Jens Stoltenberg, uslovi za diplomatsko rešenje sada ne postoje i zato saveznici treba da nastave da pružaju vojnu podršku Ukrajini. A medijsku već pružaju. Naime, ukrajinskog predsjednika, Zelenskog, i duh Ukrajine, američki magazin Time, proglasio je za osobu 2022. godine. E kako će se iz mirnije faze rata, koju Rusija planira tokom zime, preći u još jaču ofanzivu, to je tema o kojoj ćemo mi ovoga jutra razgovaramo sa mojim gostima, Dragan Šormaz, direktor Evroatlantskog saveta Srbije, dobro jutro i dobrodošli. I Ivan Kostić, potpredsednik Dveri, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kada kaže Putin juče da će se Moskva truditi da odbrani svoje interese svim raspoloživim sredstvima, da je Zapad tretirao Rusiju kao državu druge klase koja nema pravo na svoje postojanje, da Rusija nije imala drugog izbora nego da pošalje svoje vojnike u Ukrajinu, kaže da raste rizik od nuklearnog rata, ali da Moskva drži konce u svojim rukama. Taman smo mislili da je tema nuklearnog rata završena i opet. Šta se dešava trenutno u svetu, pa je potreba za najavljenim tenzijama sve veća sa svih strana? Pa Rusija je u izuzetno teškoj situaciji, sama je sebe dovela u tu poziciju. U svakom slučaju niti ima rezultate u ratu koje je očekivala, a koji je opet sama pokrenula. I ekonomski se sve više i više steže omča i u suštini, već mjesec dana, možda i više od toga, Rusija pokušava da dođe do pregovora. Na različite načine, i ovo bombardovanje civilne infrastrukture i energetskih postrojenja je to da se, u suštini, oni žele da Zapad natera Ukrajinu da uđe u pregovore ili da ukrajinski narod popusti pod pritiskom nemanja struje i zime, da se dođe do neke promene javnog mijenja, ali se dešava da dolazi do promene javnog mijenja u Rusiji, a ne u Ukrajini. U Ukrajini je sve čvršće i čvršće za to da se bore za svoju slobodu i tako dalje. Tako da sve ove izjave koje čujemo iz Rusije, bio je pre par dana i Medvedev koji onako baš ima neozbiljne izjave već duže vreme, pa onda doda Putin malo ozbiljnije, jer je ozbiljniji naravno i čovek i političar. A šta je bilo neozbiljno što je Medvedev izjavio? Pa Medvedev malo pa preti, tako nekim bacanjem nekih čudesa, bombi i tako dalje, nastavka brisanja, nestajanja Ukrajine. On te termine koristi, Putin nikada te termine ne koristi. Tako da, u suštini, i Kina je poručila, ako se sećate na onome samitu u Indoneziji, je poručila da ne treba da se koristi ni u terminologiji, a kamoli da se razmišlja nuklearno oružje. Tako da mislim da je to još jedna prazna puška, prazna pretnja, a u ostalom i svi dokumenti Rusije govore da Rusija koristi nuklearno oružje samo za odbranu. Znači, a pošto ona nije ugrožena... I samo u tom slučaju sme i da ga koristi. Tako je. Da, po svim potpisanim konvencijama. Ne, ne, i po njihovom ustavu, zakonima i tako dalje. Znači, po unutrašnjim ruskim, samo ako je ugrožena Ruska federacija, onda ga koristi. A pošto Ruska federacija nije ugrožena, ona nije napadnuta, ne vidim zašto bi ga koristila. Pa znam, ali ako oblasti koje su pripojene, ako se sećate referenduma, se kaže da su to ruske oblasti koje su napadnute, onda apsolutno može da se nađe tumačenje kojim će... Oni mogu da tumače, ali onda će ceo svet imati protiv sebe, jer je i Skupština Ujedinjenih nacija stavila to ad acta. Ali tad će biti kasno. Šta će biti kasno? Ako dođe do nuklearnog rata, bit će kasno da se bilo šta tumači. Ne želim o tome da govorim, ali mislim da do toga neće doći, a mislim i da oni nisu u stanju ni da izvrše nuklearni udar. Da je neko drugi spreman da ih u tome spreči odmah. E sad, zašto sam ja to i kako rekao, to je druga stvar. Dobro, analizirat ćemo to. Zašto se poteže pitanje nuklearnog rata opet? Moje mišljenje je da niko normalan u svetu ne bi hteo da dođe do nuklearnog rata, to bi bio kraj ove civilizacije. Civilizacija više ne bi izgradila ovako. Rusi imaju ogromno nuklearno oružje, ogromne potencijale, Zapad također, tako da je to samo možda u
domenu nekih teorija i možda neki pritisci da se neke stvari reše možda mirnim putem. Vidimo da je sad i u Istanbulu bio susret između najviših ruskih i američkih obaveštajaca. Sigurno da postoji neki plan između Amerike i Rusije, ali u svakom slučaju mi dajemo apsolutnu podršku predsjedniku Putinu, jer on je bio primoran ovaj korak. Zašto mu dajete podršku? Pa zato što je Amerika od 1991. godine, kada se raspao Varšavski pakt, sve sporazume i dogovore prekršila. Znači, oni su prevarili i Gorbačova, prevarili su i Jeljcina. Govorili su da se neće širiti NATO na istok, na kraju je NATO došao do granica Dobro, Rusije. Da, tu priču znamo, ali mi interesuje... Jednostavno, bila je primorana Rusija da se brani. Znači, pružate punu podršku Putinu za napad na Ukrajinu. Za odbranu suvereniteta i za očuvanje mira u celom svetu, jer ovo nije prvi put da NATO napada nezavisne države. Znamo kako je prošla Jugoslavija, znamo kako je prošao Iran, Afganistan. Koga je NATO? Oni su isto teli da dođu i do granica Rusije, da zovu globalne sukobe. Znamo da je Rusija njihova meta. Ali niko ih nije napao. Samo to ne razumem. Dakle, hoću da mi to objasnite. Gde mislite da je napadnuta Rusija, pa se ona sada brani, jer mi smo svedoci samo trenutnog napada Rusije na Ukrajinu, je li tako? Prekršeni su brojni sporazumi i dogovori. Minsk 1 i Minsk 2 nije uopšte sproveden. Varšavski pakt i širenje na istok nije sprovedeno da se ne širi. Znači, oni su krenuli na istok. Rusija je sigurno procenila da je njena bezbednost ugrožena, da je njen suverenitet ugrožena i oni su odlučili da se brane. Znači, slažete se sa Zaharovom onda koja juče kaže da Berlin i kolektivni zapad nisu ni nameravali da realizuju te minske sporazume, nego su iskoristili, kako kaže, dobijeno vreme da napumpaju Kijev u oružje. Naravno, to je tako i oni su našli jednog čoveka, to je, on je političar, on je glumac koji je spreman bio da uđe u rat sa Rusijom. To danas nije lako naći među ozbiljnim evropskim političarima nikoga koji je spreman da napadne Rusiju i da izazove mogući globalne sukobe. I zato se on i našao na naslovnoj strani Time. Šta ne možete da verujem? Pa ne mogu da verujem. Znači, ovo je stvarno toliki nastavak posle 8 meseci jedne te iste priče koja je skuvana u Kremlju, koja služi za propagandu i opravdanje nečega što je agresivni rat. Znači, zašto je inače 141 država Ujedinjenih nacija glasala u Skupštini, između ostalog i Srbija. Znači, agresivni rat Rusije na Ukrajinu. Mi čujemo da je Ukrajina napala. Evo sad je kolega rekao da je Ukrajina napala Rusiju. Kad? Gde? U kom trenutku? Znači, prvo, ne postoji ni jedan dokument koji kaže da se NATO neće širiti. Ne postoji, nikada nije potpisan. Šta piše u Minskom sporazumu? Minski sporazum sa tim ima veze. Dobro, ne, ma znam, nego vas pitam... Minski sporazum je nešto drugo, ali Minski sporazum je trebao da dovede do mira unutar separatističkih regiona Ukrajine. Međutim, postoji uvek jedan problem koji nikako ne želi druga strana koja govori interese Moskve, da Minski sporazum je podrazumevao i reširanje Krima, a Rusija odbija a priori da razgovara o Krimu. Prema tome, ako vi ne razgovarate o Krimu, zašto vam vredi Minski sporazum? Ne vredi vam uopšte. Jer Rusija je sve vreme htjela da razgovara samo o Donjecku i Lugansku. O Krimu nije htjela uopšte da razgovara, ona je to smatrala sastavnim dijelom svoje države. Tako da je jednostavno i ona, ne kažem ja da nije i druga strana, ali i Rusija je obesmislila oba ta dva sporazuma. Znači, oba. Ali to je jedna strana medalje. Druga strana medalje je da je Ukrajina napala. Pa, mislim, ljudi, pa da li je moguće da tako nešto neko izgovori? Znači, Ukrajina nije napala, napala je Rusija u Ukrajinu. Išla je do Kijeva. Pa je dobila pušima, pa se vratila nazad. Pa je išla kod Harkova, pa je dobila pušima, pa se vratila nazad. Pa je išla do Hersona, pa je dobila pušima, pa se vratila nazad. Znači, to su činjenice. To je tako bilo. Sad ćete se koloni od 60 km prema Kijevu. To sad kao zaboravljeno je. Pa da je sad na aerodrom pored Kijeva njihove specijalne jedinice. To se kao nije desilo. To se sve desilo. Dobro, a zašto se danas ratuje u Ukrajini? Zato što, to sam isto mnogo puta rekao, ja mislim, ali ponovit ću koliko god puta da treba, koliko god puta da druga strana priča. Zato što Rusija nije evropska sila ako ne kontroliše ili ne poseduje Ukrajinu. Jer Ukrajina je najveća država u Evropi teritorijalno van evropskog dijela Rusije. Znači, veća je od Francuske, veća od Nemačke i tako dalje. A zašto vas to pitam? Baš vas pitam danas zašto se ratuje. Dakle, ako kažete da Rusija, odnosno Putin i Moskva, žele da pregovaraju, a da se još uvek niko, druga strana nije oglasila za
pregovore. Ne, jeste. Rekla je da ne želi da pregovara, dok ne izađe vojska. Da. Ako su dobili po ušima, kao što vi kažete, ako su se povukli, zašto se danas ratuje? Znači, pa, ratuje se... Da se vrate na isto od pre nekoliko meseci? Ratuje se prvo zato što je još uvek tamo ruska vojska. Znači, nije poražena. Oni jesu izgubili neke bitke, ali nisu poraženi. To je pod jedan. Pod dva, ratuje se zato što, znate kako, u istoriji Rusije nikada nijedan vladar nije pao zato što je bio loš vladar, nego zato što je izgubio rat. Znači, bukvalno. Znači, svaki koji je pao sa vlasti je bio zato što je izgubio rat. Znači, Putin to sebi ne sme da dozvoli jer zna kakva ga sudbina čeka posle toga. Zato se nastavlja rat, između ostalog. Znači, mi smo svi žrtve jednog čoveka i njegove ambicije. A to ko NATO-a, tek je to besmisleno. Znači, prvo, sve države koje su ušle u NATO su ušle svojom voljom. I sada kad pogledate ko je najoštriji prema Rusiji od država članica NATO-a, to su bivše Baltičke republike i bivše države Varšavskog pakta. Zašto? Zato što znaju sa kim imaju posla. A ako je problem NATO na granici Rusije, pa zašto nije problem Aljaska? Zašto nije problem Norveška? Zašto nisu problem Baltičke republike? Zašto nije problem Finska sada? Zašto nije agresija izvršena na Finsku? Ja vam odgovorno tvrdim i time ću da završim. Da Ukrajina, a bio sam 10 godina šef naše delegacije u Parlamentarnoj skupštini NATO-a, da Ukrajina, da nije došla do ovog rata, narednih 30-40 godina ne bi bila primljena u NATO. Sigurno, po standardima koje NATO traži, da bi neko postao član. Ali sad će možda brzom linijom, jel? A sad će možda veoma brzom linijom da bude, pa neće, dok je traje rat, neće biti primljena, ali čim se završi rat, odmah će biti primljena. Jovana, teo bi samo da, mada bi trebalo više vremena da se demantuje sve što je gospodin Šormaz rekao, nije voljom naroda, mnoge države voljom naroda nisu ušle u NATO, na primjer samo Crna Gora, skupština je glasala za ulazak u NATO, 80% naroda u Crnoj Gori je bilo protiv ulaska NATO. Kako vi to znate? 2014. godine, treba podsjetiti gledaoce da je 2014. godine srušen u Kijevu legalni režim u Ukrajini. Kada su strani agenti zapadnih službi došli i ubijali ljude i pripadnike bezbednosti Ukrajine. Janukovic je smenjen, a ceo taj istočni region Ukrajine je bio proruski i ljudi su uglavnom glasali za proruske partije Ukrajine. Šta se dešavalo posle 2014. i dolaska Zelenskog? Treba da kažemo da je Zelenski došao na vlast politikom da će se pomiriti sa Rusijom posle odlaska Porošenka. Znači, njegova državna politika na kojoj je dobio glasove birača je bilo pomirenje sa Rusijom. Na kraju njega neko iskoristio Zapad i uvukao u rat sa Rusijom. O stradanjima i teroru na istoku Ukrajine ne treba govoriti. Ljudi su spaljivani u Odesi, ljudi su ubijani. Zabranjivano je da se govori ruskim jezikom. Ruska crkva je doživljavala tamo strašne terore. Tako da je moj, to je moj stav i moje gledište, da je Ukrajina sama sebe uvukla ovo po nagovoru zapadnih sila i opet ponavljam, Rusija je morala da reaguje zato što im je na 100 km od ruske granice su došli ljudi koji su strani agenti, strane službe i dan danas u Ukrajini ratuju Poljaci, ratuju Englesi. I ovo samo nije rat danas Ukrajine i Rusije. Ovo je rat Rusije i NATO pakta. I zato Rusija ima problem sa zemljama Evropske unije koji su članice NATO pakta i koje vrše pritisak na Ukrajinu, dopremaju oružje, daju materijalna sredstva. I to je jednostavno problematika koja mora da se reši na globalnom nivou, bez obzira što ogroman broj država Afrike, Azije ne podržavaju ovakvu politiku i Zapada i Ukrajine prema Rusiji. Kako vi to znate? Kako vi to znate? Koliko država iz Afrike i Azije nije uvelo sankcije Rusije? Pa što bi uvelo, na primjer, Ukrajine? Koliko država nije glasalo u Ujedinjenim nacijama protiv rezolucije? Pa veći, najveći broj. Pa nije tako 4 ili 5. O čemu pričate? Koliko država je produžilo rezoluciju rusku o nacizmu? E, čuto sam i saslušao sam vas. Sad ja vas da demantujem. 141 država. Koliko ima članica Ujedinjenih nacija? 191. Nijedna država osim Japana u Aziji nije uvela sankcije Rusiji, niti ima namere da uvela. Nemojte vi sad, vidite. Evo, to je to sad. Znači, ono što je bitno, a to je glasanje u Ujedinjenim nacijama, gde vi govorite da li je nešto agresivno. A onda i Srbija protiv Rusije po toj vašoj logici. Pa naravno. Pa nisam baš siguran. Pa jeste, proglasila je za agresivni rat. Nisam baš siguran. I podržava teritorijalni... Jel vi hoćete da kažete da za Srbiju Krim nije sastavni deo Ukrajine? Srbija još nije uvela sankcije Rusije, nadam se da to ovo rukovodstvo neće uraditi. Znači, sankcije su jedna stvar.
A odlučivanje o tome da li je nešto agresivni rat ili ne je druga stvar. Dve trećine čovečanstva je reklo da je agresivni rat u Skupštini Ujedinjenih nacija. A zašto bi Urugvaj uveo sankcije Rusiji? Pa nemaju nikakvu ekonomsku saradnju, ali bukvalno nikakvu. Znate kolika je ekonomska saradnja unutar BRICS-a, Brazila i Rusije? Manje od milijardu evra, dolara sad. Znači, Rusija bukvalno uvozi samo kafu, a ovi uvoze samo one pesticide i herbicide iz Rusije. To je sve. Znači, više mi radimo sa gradom Sarajevom nego što rade velike države od 150 i 220 miliona stanovnika između sebe. Na primjer, Rusija i Kina imaju jako malo trgovinsku saradnju, ali tako? Rusija i Kina. Pa imaju, recimo, Šangajska organizacija za saradnju. Imaju manju ekonomsku saradnju nego Nemačka i Kina. Kraj američke hegemonije je došao. To što vi, to je babi Milo, što je babi Milo, to se babi snilo. Ja to slušam 30 godina u Srbiji. Ta politika je prošla, nažalost. 30 godina se raspada NATO, sa 19 je došao na 32 članice. 30 godina propada Amerika i dalje je najjača ekonomija na svetu. Mislim, mi moramo malo da... Moramo malo da vodimo interese o Srbiji i srpskom narodu, a ne da vodimo interese o Rusiji i ruskom narodu. To je ono što je glavna razlika između ovih stavova. A ja razmišljam samo o Srbiji i srpskom narodu. Naravno, apsolutno me ne zanima ni Amerika ni Rusija. Apsolutno. Baš me briga. Ali znam kako Srbija treba da se pozicionira prema svemu. Znači, pa naravno, zato što Srbija treba da bude deo evroatlantskog sveta. Zato su se naši preci oslobađali od Turaka i ginuli u balkanskim ratovima i prvom svetskom ratu i tako dalje. 10% ljudi u Srbiji misli kao vi, gospodine. Nažalost, zbog narativa. To samo misli Čeda Jovanović, Marinika i Đilas, više nikom. Nažalost, zbog narativa koji je ubacila Rusija u Srbiju, a mi smo se primili ko, da ne kažem ko. Ali polako. Ima vremena. I to će da se svedi. A čekajte, vi ste većina u Srbiji. Pa naravno, većina ljudi ne može da se pomiri da Srbija uđe u NATO koji nas je bombardao 1999. godine. Koji je zatrovao Srbiju. Koji je pričinio ogromnu materijalnu štetu. Ne, ali nije tema uopšte da li mi treba da uđemo u NATO ili ne. Gospodin Šorma se zalaže za ulazak u NATO. Znači, to je politika koja nije većinska u Srbiji. Pa šta? Mora protiv te politike, mora da se... A čekaj, jel nije legalno? Vi imate pravo, gospodine Šormaz, da mislite šta hoćete, da se zalažete vaše političke teme. Ali ovo nije većina u Srbiji. A kakve tu ima veze sa ratom Rusije? Pa naravno da ima veze, zato što je ceo narod u Srbiji svestan da NATO ratuje sa Rusijom. Znate šta, gospodine Kostiću? Japan je izgubio rat od Amerike. Nažalost, u Srbiji, ja se nadam, nikad neće biti vodeća politika. Italija je izgubila rat od Amerike, pa su danas saveznici. Da vam nešto kažem, samo Jovana molio bi... I da Japan su bačene dve nuklearne bombe, pa su saveznici. Što se tiče Italije, treba je ovde reći gledalcima, a to bi mi trebali da uradimo, nadam se da će ova vlast neka buduća u budućnosti uraditi. 182 vojnika KFOR-a koji su bili na Kosovu i Metohiji su tužili italijansku vladu zato što su se oboleli od raka. Nije tačno. I dobili su tužbe u visini između 3 i 4 miliona evra. Sad izračunajte koliko je samo 182 čoveka. A šta nije tačno? Na osnovu zato što su zaraženi, zaraženi su od bombardovanja NATO pakta Kosovo i Metohiju. Tačno je. Ja dozvoljavam da niste dobro informisani. Nije tačno. 182 vojnika je dobilo presude. Dobili su presude, a to isto i Srbija treba da uradi za materijalnu štetu i što 30% mladih ljudi danas više oboleva od raka od 1990. To nije tačno, to nije dokazano. Zato je narod u Srbiji i protiv NATO pakta i zato narod u Srbiji podržava politiku ruskog predsjednika, gospodine Šormaz. 182 italijanska vojnika. Zašto su tužili italijansku državu? Ne želim da odgovorim, ja sam vam rekao. Pa ne znate, zato ne želite. Zato što su oboleli za vreme svoga mandata na Kosovu i Metohiji. Zato što su bili slabije opremljeni nego što su bili u okviru KFOR-a, na primjer, američki vojnici. Pa su zbog toga izneli sumnju da su se zbog toga razboleli. Znači, tužili su italijansku vojsku, da ih nije opremila na način na koji je američka vojska, ne nego italijansku vojsku, a vlada je platila cenu. Znači, platili su. Zato što nisu bili opremljeni, razumete, opremljeni kao vojnici. To je bila tužba. Nije bila tužba ni da su bili zaraženi od osiromašenog uranijuma, to niko nije dokazao, niti su tražili. Samo su ovo tražili i dobili su na sud. Kad su oboleli od raka svi. Nikoliko nas nije dokazano da je oboleo od raka. 30% pa bili ste član Skupštine kada je bila komisija o siromaštvu. I komisija nije donela nikakve zaključke. Pa nije donela zato što nije smela da donese, ali imamo mi zaključke koje je Skupština donela. Znate koliko izvozimo hrane trenutno na tržište Evrope i Rusije? Znate koliko izvozimo? U vrednosti od skoro 3 milijarde dolara. Pa vi mislite da može naša hrana da prođe fitosanitarne uslove
čak i Rusije, a kamoli Evropske unije, a da je zaražena. A ta hrana je tako diše isti vazduh, pije istu vodu, raste u istoj zemlji gde smo i mi. Pa nemamo problema. Znači, hrana nema problema. Voće, povrće i životinje nemaju problema, a samo ljudi imaju problema. To nikada nije dokazano. I ne treba da se... Jovana, ja ne kažem da nema uticaja, ali nikada nije dokazano. Predlažem da pozovete gospođu Danicu Grujičić, koja se bavi tom temom, koja je sad ministar zdravlja, pa da vam iznese ovde podatke koliko ljudi više oboleva... Vrlo su poznati njeni stavovi, ja se sa tim oboleva od raka od NATO bombardovanja 1999. Nije godine. Nije tačno. Ja bih volio da je pozovete, ali ovo jednostavno... Možete još jednu rečenicu da vam. Šta sam ja? Vi ste plaćeni da branite stavove. Daj, nemojte, molim vas, da vas tužim bez veze. A nemojte da vas tužim bez veze. Pa vi ste direktor Euroatlantskog savjeta. Nisam direktor, nego predsednik, ali oni kažu... Vi bi trebali da branite državnu politiku kao čovjek koji je bio na listi SNS-a. Pa? A ne da se zalažete protiv državne politike. Koja je državna politika gde se ja zalažem protiv? Vojna i politička neutralnost. Ja sam protiv toga i šta? Ja sam bio i poslanik kad sam bio protiv toga. Ja branim stavove državne politike. Vi znate da sam ja bio protiv toga, pa sam opet bio na listi. Čekajte, ovo je stvarno paradoks, jel da? Čovek na listi SNS-a, a vodi politiku protiv SNS-a. Znači, vi iz Dveri branite državnu politiku. Naravno, mi branimo državnu politiku. Ja imam pravo na svoje mišljenje, kao poslanik sam imao drugačije mišljenje i to nije sporno. Ali evo, još ću vam jedna stvar reći. Proverite ovaj podatak, dovedite ljude, napravite temu i vidjet ćete da sam u pravu. Znači, Srbija, kad se kaže da se zarazi od raka, ima isti stepen, isti procenat zaraženih od raka u odnosu na broj stanovnika kao Nemačka, Luksemburg ili Belgija. Isti. 30% više u odnosu na pre 15 godina. Znači, isti imamo kao oni. I oni imaju povećanje zbog načina života, ishrane, stresa i tako dalje. Znači, isti, ja vam tvrdim, možda čak i manji nego Nemačka u odnosu na broj stanovnika. Ali smo mi prvi u Evropi po smrtnosti. I drugi u svetu po smrtnosti. To je nama problem. Mi taj problem treba da rešavamo. E to, za to dovedite ministarku. Pa neka kaže zašto kod nas ljudi više umiru od raka nego u Nemačkoj, Švajcarskoj, Luksemburgu ili tako dalje. A isti broj oboleva. Nešto je drugo. Isti procenat. Bila je komisija koja je ustanovila sve posledice NATO bombardovanja u Skupštini Srbije, koju je predvodio doktor Laketić. Jeste, i nije nikad objavila rezultat. Ali, nažalost, nije nikad objavila iz političkih razloga. To je jedini razlog. To vi možete da kažete. Kada bude više slobode u Srbiji i suvereniteta, nadam se da će ti rezultati biti objavili. Inače, bila je vladina komisija koja je bila stručnija od te skupštinske. Dobro, ali samo da se vratimo na našu temu. Dakle, ukoliko želimo mirno rešenje, moramo da nastavimo da pružamo vojnu podršku Ukrajini. Rusija nije pokazala želju za mirnim okončanjem sukoba. Dakle, čega se, to kaže Stoltenberg, čega se NATO danas plaši? Kada je reč o Rusiji? Plaši toga da će doživjeti poraz Ukrajine. On je već doživio poraz jer jednostavno ostaje bez oružja, ostaje bez ljudstva. Sve manje i manje ljudi hoće da ide na front iz Evrope, Poljaci, da ginu za neke ciljeve koji nisu njihovi ciljevi. Pobeda Rusije bi imala ozbiljne posledice po NATO i učinili ga ranjivim, kako je rekao. Da vam nešto kažem, najgore će proći građani Evropske unije koji već sada osjećaju krizu zbog ulaska njihovih država u rat sa Rusijom. Cena energenata je poskupila 3 puta. Oni svi imaju iste rečenje. U Kijevu danas nema struje, nema vode. A ko su oni? Kličko je u sukobu sa Zelenskim, znači oni su u ozbiljnim problemima. Rusija će ostvariti svoje... Kličko u sukobu sa Zelenskim? Naravno, on je u sukobu sa Zelenskim i oni jedan drugog optužuju za ovo stanje, jer preko 100.000 ljudi, mladih Ukrajinaca, je poginulo za nečije interese, prvenstveno za NATO interese na ratištima istočno. A nije kriv Putin za to, nego Zelenski? Pa da vam nešto kažem, ja opet ponavljam da 2014. godine nije srušen legalno izabrani režim u Kijevu, do toga ne bi sigurno danas došlo i da nije Zelenski slagao svoje birače jer se zalagao za politiku saradnje sa Rusijom. A znamo sekund, a ko su oni koji, kad kažete oni svi imaju isti tekst, ko su oni? Pa to je jedna ekipa ljudi koja nastupa, vidite, svojim stavovima, suprotno mojim stavovima, vidite, on je meni rekao da sam ja plaćen, mislim, znate. Dobro, ali ko su ti ljudi u Srbiji, jer on kaže... Nemate pojma o čemu pričati, molim vas, nemojte to više da pričate tuži, evo sad vam kažem. Euroatlantskog savjeta, pa šta ste? Dobro, nemojte šta da se... Pa čije interese zastupate, gospodine Šorma? Srpske ili NATO pakta? Srpske. Bukvalno srpski. Nisam siguran. Bukvalno srpski. Državna politika nije tako. Srbija treba, ba šta me briga, kako je državna politika? Ja smatram da treba ovako da bude.
razumete? Aleksandar Vučić objasnite, pošto je naravno, kao on to. Ne, pa i ja i on. Neka objasni, nemam ja ništa protiv. Ali ja vam kažem, to je moj stav. Pa čekajte, ovo je stvarno genijalno. Nije u skladu sa većinskim stavom. Vi se brinete za gospodina Šormaza. Ne, mene uopšte čudi da je on na listi SNS-a. Čudi me da nije na listi kod Zelenovića ili kod Đilasa. To mi nije jasno. Da li vi uopšte razumete? Mada ima ih još tamo ostalih, još malo koji su... Da je potreban, da ja imam pravo na svoj stav. Naravno. Vi ne znate da je nevladina organizacija, čiji sam ja predsednik, imamo 3 člana i nemamo nikakvo finansiranje sa strane. To je javno pokazano. Ja ne primam nikakvu platu u Evroatlantskom savetu i nisam ni od koga plaćen. Znači, to je pod jedan. Ali vam treba dozvola stranke da budete predsednik Evroatlantskog saveta? Ne, ne treba mi. Zato što je to nevladina organizacija, ima ih više. Pa ja sam bio i predsednik Naučnog saveza Srbije, koja je takođe grupa građana, jer razumete, a bio sam član Srpske napredne stranke. Pa imate Vladu Marinkovića, koji ima Kongres Srpsko-američkog prijateljstva, čiji je predsednik, bio je narodni poslanik i član Srpske napredne stranke. Imate toga koliko god hoćete. Pa to vas i pitam, znači ne mora stranka da se saglasi sa tim. Ne mora zakonski, znači zakonski čovjek. Ali kad mi kažemo nevladina organizacija, onda ta nevladina organizacija mora da ima neko... finansiranje. Nevladina organizacija moja je neprofitalna, neprofitabilna. Razumete, tako je registrovana u APR-u. Neprofitabilna organizacija. To zakonske rešenje postoje, ali dobro, nemo sada... Dobro, nije važno. Pređemo na ovo drugo što je reče. Prvo, Zelenski nije glumac. Zelenski je amater glumac. Zelenski je vrhunski pravnik. Pa dobro, ali je glumac. Ali to govori o njemu. Znači, on je ušao amaterski da se bavi glumom i postao je najpopularniji. Znači, on je najpopularniji, pa zato što postoji jedna izjava, ne znam ko je to rekao, očekivali smo od njega da bude Charlie Chaplin, on je postao Winston Churchill. To je najveći problem Rusije, što on... Drugo, žrtve Ukrajine je pomalo i neukusno na ovaj način pominjati, jer žrtve Ukrajine su žrtve agresivnog rata. I žrtve Ukrajini treba poštovati. I to da neko kaže da Ukrajinci neće imati struje preko zime, pa će se smrznuti, je posledica rata. To je ratni zločin. To je inače po svim konvencijama ratni zločin. Tako nešto raditi. Borite se vi protiv vojske. Kad se god bore protiv vojske, izgube. Nego gađaju ove ciljeve iz daleka. A taj isti truli zapad ne dozvoljava i ne daje dalekometno oružje Ukrajini da ne bi gađali Rusiju. Upravo da bi se sprečili ruski civilni gubici i da ne bi došlo do eskalacije sukoba. Ukrajina je žrtva svega ovoga. I načina na koji se bori, i načina na koji se brani za svoju slobodu, za svoju decu, za svoj narod. Ali ja mislim da ćete se tu složiti da je Ukrajina žrtva, jel? Pa meni je žao što je Ukrajina žrtva, jer to je isti narod. U stvari, pola Ukrajine je nastalo na teritoriji Ruske carevine. Ukrajina kao država nije ni postojala do 1920. neke godine, kada su je stvorili ruski komunisti. Tako da je sa te strane... Naravno da je tragedija i za nas, sve ovde i za srpski narod, da taj narod gine, ali opet ponavljam, za to je najodgovorniji čovek koji uvuku Ukrajinu u rat, a to je Zelenski. Kaže ovako, pošto je... Zelenski ne bi ni došao na listu Time-a da anglosaksoncima ne odgovara jedan takav čovek. Treba podsjetiti vaše gledalce da je 1938. godine 1938. godine na naslovnoj strani na naslovnoj strani Time je bio i Hitler. Kada su se anglosaksonci nadali da će on rešiti neke stvari sa Rusijom. A Putin je 2007. godine bio na naslovnoj strani Time kao lider koji je izveo Rusiju na pravi put, lider koji je razvio Rusiju, tako da su to neki dvostruki standardi u koje sada ne treba ulaziti. Meni je stvarno žao, ja sam bio u Ukrajini nekoliko puta, bio sam na teritorijama gde su naši Srbi doseljeni koji su sada na teritoriji Luganske republike. Nikom nije milo što naš bratski, ukrajinski i ruski narod strada. Ali opet ponavljam, neko ih je uvukao to i za to će ovi političari morati da snose odgovornost. Uvukao ih je Putin i on će da snose odgovornost. Kažu kao obrazloženje u magazinu Time. Profesionalni instinkti proistekli iz života glumca na sceni značili su da je znao kako da čita masu i reaguje na njeno raspoloženje i očekivanja. Sada je njegova publika, ceo svet, bio je odličan u misiji da ih ne izneveri. Imali smo mi ovde u Srbiji isto i glumce i psihologe koji su bili na vlasti, dobijali su naređenja sa strane i vidimo kako su prošli. Sa te strane, njegova uloga u celoj ovoj priči nije slučajna. On je izabran kao neki glumac, komičar,
da dođe na to mesto, ali iza njega stoji ogroman lobby, ne treba zaboraviti. Da je Zelenski izuzetno bogat čovjek. I da je jevrej. Izuzetno bogat čovjek iza koga stoji jedan lobby u Ukrajini koji je od starta se borio protiv proruskih interesa na području Donjecke republike, ljudi koji imaju ogromna bogatstva, ljudi koji su tajkuni, koji su se obogatili na pljačkanju ukrajinske imovine, tako da on nije ni slučajno to mesto. Tako da sve to treba uzeti u obzir. Od 10 najbogatijih Rusa u svetu, znate koji je 9 čime se bave? Čime? Energentima. Znači, rade nešto što je, je tako, rusko nacionalno bogatstvo. Vezano za državu, mislim. Tako, a znate, od 10 najbogatijih Amerikanaca, 9 šta su? Inženjeri koji su nešto izmislili, inovirali i napravili novo, poput Ilona Maska za automobile, ovo poput Billa Gatesa i ostalih koji su nešto izmislili. Jer, razumete, svojom pameću su nešto napravili negde u nekoj svojoj kući ili u nekoj firmici i napravili su ogromne kompanije. To je ta ogromna razlika. Sad kao Ukrajinci su korumpirani. Da, jesu i zato ne bi bili 30 godina u NATO-u. 30 godina ne bi bili u NATO-u zato što su i bili na isti način imali organizovanu državu kao i Rusija. Ali je Zelenski krenuo to da menja. I to je jedan od problema zašto je Rusija napala. Jer Rusi su počeli da vide kako sve bolje i bolje žive ljudi u Baltičkim republikama, kako sve bolje i bolje žive ljudi u Poljskoj. U Poljskoj je 10 puta povećan životni standard od kad su članice Europske unije i NATO-a. Od kad su se spasili Moskve. U Rumuniji, pa vi znate da je u Rumuniji 970 evra prosječna plata. Gde su bili pre 10 godina u odnosu na nas? A sad je 970 evra, duplo veća nego u Srbiji skoro. Znate, e to su Rusi počeli, toga se Putin najviše plašio. Da kad i Ukrajina uđe u Evropsku uniju, da će biti ogroman problem Rusima objasniti zašto mi imamo ovakav sistem vladavine, države i života, a ne onakav kakav imaju i Ukrajinci pored Poljaka i svih ostalih. I to je između ostaloga bio problem. Da. Ali Zelenski, ne želim, niti sam u advokat, niti me, pazite, ne za, ali on je napravio ogroman problem svojim ponašanjem upravo, jer on je sad popularan, a Putin je pokazao da to 2007. kad je bio na naslovnoj strani Tajma, je bila lažno lice. Već 2008. je upao u Gruziju. I od tada do danas čovjek ratuje malte ne svaki dan. Malte ne svaki dan. I to je najveći problem za čovečanstvo. I šta je još problem? Ovo što se događa sad. Prvo te priče o Zapadu i tome o cenama. Ali evo danas to ništa ne stoji. Kako ne stoji? Pa ništa ne stoji. 3 puta je skočila cena energenata u Nemačkoj. A, gospodine, znači, 3 puta cena gasa, 3 puta cena struje. Cena struje je skočila, ali znate koliko je sad cena gasa? Pa tek će skočiti, gospodine. A znate koliko je? Neće. Zato mi ne smemo da uvedemo sankcije Rusiji iz naših interesa. Pa to nije tačno, to je sve besmislica, ali dobro. Znači, pod jedan, gas je sad na nivou januara. Sad cena gasa u Evropi je na nivou januara, nemačke zalihe su 97,8%. Cena ruske nafte je 52 dolara po barelu. Znači, njima je čak Evropska unija velikodušno ograničila na 60 dolara. Pošto je sad cena 52, 70 i nešto je ova krud nafta američka i arapska, a njihova Ural nafta je pala na najnižu moguću cenu. Znači, budžet se neće puniti ruski kao što su mislili. Oni su već opredelili... Znam, ali kako je moguće da je onda rublja ojačala duplo? To je veštački, kao što je deda Avram pravio jak dinar. To je veštački za njihovo tržište. Ko trguje rubljom? Niko. Bilo je priča da će se rubljom trgovati, niko ne trguje rubljom. Niko. Ni Kina, ni Indija, niko. Znači, to je, sve, to je njihovo unutrašnje što njihova centralna banka radi da bi smanjila pritisak, ali je inflacija Jovana, preko 20% u Rusiji. Hoću, da, kažite. Teo bih samo da kažem, da se podsjetimo geneze ovoga problema 2014. godine kada je Janukovič bio predsjednik Ukrajine i da se to nadovežem na našu problematiku koju mi danas imamo. Oni su smenili Janukovića zato što je on hteo da napravi paralelne odnose kao što ima sa Evropskom unijom i sa Rusijom. Čim su oni videli da se Janukovića okreće Rusiji po pitanju ekonomske saradnje, privredne saradnje, oni su njega smenili. Isti danas problem takav ima i Srbija. Znači, Evropska unija vrši konstantne pritiske na naše državno rukovodstvo, našu državu, da raskinemo privredne i ekonomske odnose sa Rusijom. To nije tačno. Što bi imalo štetu i krajnje posljedice po građane Srbije. Koliko? Znači, politika Evropske unije... Dobro, recite mi samo šta... Konkretno, da ne govorimo o pitanju Kosova i Metohije, vidite šta se dešava. Ne, rekli ste ekonomskog plana.
Po pitanju konkretno uvođenja sankcija Rusiji. Mi kad bismo uvele sankcije Rusiji... Koliko bismo izgubili para mi? Pa skočili bi energenti, skočile bi osnovne potrepštine u Srbiji i upravo to što gospodin Đilas priča da mi ako uvedemo sankcije Rusiji ćemo bolju perspektivu u privredi imati, nije tačno. Ako mi uvedemo sankcije Rusiji, cena energenata će skočiti. Upravo ti nemački investitori koji su sada ovde više neće imati tako jeftine energente, neće imati jeftinu proizvodnju, neće imati jeftinu radnu snagu, morat će da dižu cene radnicima i na kraju će ti investitori iz Nemačke i Zapadne Evrope otići iz Srbije, jer su oni ovde prvenstveno zbog jeftine cene proizvodnje i jeftine cene radne snage. Zato je, zbog toga je Janukovic 2014. smenjen, zbog toga je Janukovic pobegao iz Ukrajine i jedva je spasio svoj život. I veliki broj naroda i pripadnika bezbednosti ubijen na Majdanu 2014. godine upravo od agenata NATO pakta. I zato je posle toga i došlo. Oni su, znači, ovaj sukob projektovali mnogo godina unapred, o tome su govorili veliki zapadni mislioci da bez Ukrajine, dok se Ukrajina ne uzme Rusiji, nema nade za Zapad. Jel vi mislite da je Putin bogat čovek? Da je bogat čovek? Da. Pa da vam nešto kažem, ja lično ne znam koliko on novac ima, mislim da to uopšte nije bitno. Ne zna niko od nas, nego vas pitam, da li mislite da je bogat čovjek? Pa on je sigurno, on je materijalno, ne znam da li je bogat čovjek. Pa što mislite, imate neko mišljenje, podržavate njegovu politiku, volite to što on radi, razumete što je krenuo u rat. Jel mislite da je bogat čovjek? Normalno je da čovjek koji vodi državu da ima neka sredstva više od običnih građana. Nije normalno danas da građani Republike Srbije i narodni poslanici imaju najminimalnije plate u regionu. Tu se apsolutno slažem sa vama. Nije normalno da ministar ima 120.000 platu, nije normalno da predsjednik Srbije ima 150.000 dinara platu, a da vodi takav posao. Znači, to nije normalno. Normalno je kao na Zapadu da političari, ljudi koji... Šta mislite, je li bogat čovek? Pa mislim da ima sigurno neka sredstva koje je zaradio. Pa ne, pa ima sredstva. Normalno je da političari imaju sredstva. Gde je nestalo 200 milijardi dolara? Danas piše u jednim dnevnim novinama. Istražitelji sa Zapada do sada uspeli da otkriju i blokiraju tek trećinu od 300 milijardi na koliko su procenjene ruske rezerve zlata i deviza. I sad kaže da ostatak jednostavno nije pronađen, da se Zapad nada da bi uspeh ove potrage mogao da saseče krila ruskoj vojnoj mašineriji i ostavi rusku vojnu mašineriju bez ikakvih sredstava. I sad ovde, apropo ove vaše priče, ko su ruski bogataši, pa sad piše se ovde da je 20 ruskih oligarha platilo zbog ruske agresije na Ukrajinu oduzimanjem imovine, da su oduzete vile, jahte i druga vozila, da je poslednja u nizu pre nekoliko dana u Hrvatskoj zaplenjena jahta Putinovog saveznika Medvečuka vredna 200 miliona dolara. Šta je to što nama pokazuje Zapad oduzimanjem imovine? Ajde, to oduzimanje ili zaplena, kako god da se to zove. Kako se osjeća jedan Rus danas, recimo, u centru Berlina? Pa pretpostavljam da su mnogi Rusi nepravedno oštećeni u takvoj politici Zapada. Zašto bi nekom ruskom privredniku bila oduzeta imovina samo zato što je on ruskog državljanstva i što ima ruski pasoš? Pa upravo ta politika je nastala po projektima Zapada i po projektima njihove politike 1990. godine kad je Jeljcin bio. Upravo su oni nagovorili Jeljcina da rasproda sve i ti bogataši koji su opljačkali Rusiju, Hodorovski, Berzovski, su otišli na Zapad. Jednostavno, to je taj proces tranzicije koji se desio ovde u Srbiji. Veliki broj ljudi u Srbiji je nepravedno došao do velikog bogatstva. To je činjenica i sigurno se to tako desilo i u Rusiji. Ali nije Rusija samo tu neki poseban primer. Imamo mi danas i predsjednicu Evropske komisije von der Leyen, koja trguje sa svojim mužem koji je u Pfizeru i prave velike promete po pitanju prodaje vakcina. Znači, jednostavno mi danas živimo u takvoj civilizaciji gde su ljudi opčinjeni da imaju što više, političari to koriste i sigurno da ima tu zloupotrebu. Neću da branim ni ruske tajkune, ni ruske političare, ali je činjenica da su mnogi nepravedno došli do ogromnog bogatstva. Sigurno bi trebali da odgovaraju, ne samo oni, možda bi trebali ovde kod nas mnogi da preispitamo poreklo imovine naših privrednika, tajkuna, političara, kako su oni došli do tako ogromnog bogatstva. To je zloupotreba vlasti. Ja sam za. Posle 22 godine u Skupštini, kao što ste rekli, plate i tako dalje, mi smo jedina država koja nema penziju državnu za poslanike, znači jedina država.
ja mislim u svetu, u Evropi sigurno jedina, ali dobro, nema veze to. Putin je, po mom mišljenju, kad pitate za mišljenje, najbogatiji čovjek na svetu. To je moje mišljenje. Dobro. Druga stvar... Temeljite to mišljenje na osnovu čega? Pa na osnovu toga što su svi ti oligarsi, rekao sam vam, 9 od 10 najbogatijih ljudi radi sa energentima. On sutra može da ih promeni. Znači, sutra može nekome drugome da da, koji ima neku svoju kompaniju, taj posao država o tome odlučuje, jer su državni resursi, razumete? I tih 9 nestaje, dolazi drugih 9, da bi ti drugih 9 došlo, moraju malo da budu fini sa njim. On je počistio celu ekipu koja je bila iza Jelcina, doveo neke nove, koji su sad, no sad, već 20 godina tajkuni, priča o tome kako oni ne žive, gde žive, svi žive na zapadu. I Deripas, kako je mu zapljenjena ona vila u Londonu, kad je Kuko plakao za pevo, kako to nije pravna država, je Abramović sve prodao i Chelsea i pobegao u Izrael. Gde je bio? Nije bio u Moskvi. Ali to okej što radi Zapad? Apsolutno okej, zato što je to čak i po povelji Ujedinjenih nacija, ako vi finansirate agresivni rat, treba se sprečiti da se finansira agresivni rat. Morate dokazati. Znači, finansira se tako što radiš sa tom državom koja je izvršila agresivni rat i puniš joj budžet. Razumete, punite joj budžet kojim ona, recimo, znate koliko je Rusija opredelila novca iz sledećeg budžeta za odbranu, za vojsku? Koliko? Za 23. 32%. Ko opredeljuje 32%? Znači, ona, gde je tu novac za obrazovanje, za nauku, za zdravstvo? Trećinu za rat. Trećinu. Za rat koji je, ali za rat koji je ona izazvala. Razumete? O tome se radi. E pa da ne bi bilo, da bi ta trećina bila što manja, zato se uvode sankcije, zato se zaplenjuje imovina i zato se udara na bogate ljude. Jer razumete, ne udara se na običan narod. Druga stvar, Srbija ne bi imala nikakve posljedice od uvođenja sankcija Rusiji, jer Rusija ne može ništa da uradi po pitanju Kosova, bukvalno ništa. Ja mislite da su Amerikanci ljudi da idu u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija da daju predlog da Kosovo bude primljeno, a Rusija može da da veto. Pa što to nisu do sada uradili? Znači, Rusija neće biti u prilici bilo kada da veto po pitanju Kosova i Metohije. Mi se borimo za Kosovo i Metohiju. Mi se borimo. Srbi, ne trebaju nam Rusi za to. Mi se dovoljno se dobro borimo za to. Znači, to je prva stvar. Druga stvar, energenti. Koji energenti? Koji energenti? Gas. Ruski gas je pao na cenu januara. U čemu je problem? I da li je gas pod sankcijama? Nije. Nigde nije pod sankcijama. Zašto bismo imali problem? Pa zato što će samo neko da zavrne slavinu. Pa zašto nije zavrnuo slavinu drugim državama? Pa drugima neće, ali nama hoće. Pa dobro, zavrnu slavinu, mi ćemo kupiti. Zašto Nemci kupuju od Amerikanaca onda gas? Od koga? Nisu sankcije na gas. Pa nisu sankcije na gas, nego Amerikanci. Zašto Amerikanci teraju Evropu da kupuju od njih? Ne, nego Nemci više. Nemci su, dobro što ste to rekli, ne znam da li imam vremena. Ali evo za manje od minut. Nemačka je poseban primjer države. Znači, ona je videla da je pogrešila, njima je još Trump pre nekoliko godina rekao Angeli Merkel, jeste vi sigurni da treba da pravite Severni tok 2 i da budete zavisni od ruskih energenata potpuno? Nemačka je sad sve promenila. Znači, Nemačka radi pravu diverzifikaciju, uzima gas sa svih strana, od svih, ne samo od Amerikanaca, nego i od Katara, Norveške, Holandije. Pa sad su u Kataru potpisali najveći ugovor. Potpisali ugovor na 15 godina u Kataru. Znači, ono što su imali sa Rusima, sad su potpisali sa Katarom. A to je nekako sve prošlo. Naravno. Šta je problem? Znači, ide, sad ovde kod nas kažu tek od 26. Pa da, zato što Nemačka se nije pripremila u tehnološkom smislu. Nema lučke terminale za istovar tečnog gasa. Sad ih pravi 3. Zašto ih pravi? Zato što više ne računa na ruski gas. Znači, dobrovoljno Evropa neće da kupuje ruski gas da ne bi finansirali agresivni rat. Znači, oni su smanjili na 7% onoga što su prošle godine kupovali. To je besmislica sve što priča gospodin Šormaz. To je sve tačno. Ovo su sve prove... Ne bi nemački političari žalili za Severni tokom 2 da istina ovo što gospodin Šormaz priča. Ma kak, niko ne žali za tim. Imali smo mi onda naše političarke i ministarke koji su svaki dan govorili o diverzifikaciji, bili su jako pametni da govorili o diverzifikaciji gasa, pa zašto Srbija to ne uradi? Zašto se Srbija ne preorijentiše na energente, na neka druga izvorišta? Jednostavno, nemoguće je tako brzo. Koliko je nama gas u energetskom mreži? Predsednik Srbije, kada je bila kriza pre mesec dana po pitanju gasa i po pitanju, prvenstveno po pitanju nafte, opet je govorio o tome da treba da se priključi na ruski naftovod, družba u Mađarskoj. Znači, nema tako lake
diversifikacije gasa preko noći. To da su oni uspjeli, oni će tek sljedeće godine imati probleme sa energentima kada bude zima. I ovo je znači smišljeno. Ja sam očekivala da će to biti ova godina. Bilo je priče da će ove zime biti katastrofa, sad se vidi da neće biti ove zime katastrofa. Naši ljudi, evo prijatelj moj iz Minhena, 3 puta plaća skuplji račun za struju u Minhenu za restoran. 3 puta. Evo, raspijte se kod naših ljudi iz dijaspore. Pa šta mislite, da li mi je milo nemačkim građanima i francuskim da izdržat će? Pa zarađuje, samo Amerika zarađuje. Koliko je budžet Sjedinjenih Američkih Država za vojsku? 782 milijuna. Pa najveći na svetu. Pa najveći na svetu. Pa ko najviše troši za trovanje i za ratovanje i za ubijanje ljudi po inostranstvu? Pa američka administracija. Amerika nikada nije ratovala. Koliko su ubili dece u Iranu, u Iraku? Koliko su ubili dece u Afganistanu? Sve su tu izmišljali. To je vaš NATO pakt. Više je Rusija ubila u Afganistanu. Mislila sam da ćete za kraj pomenuti žene Irana koje su na takođe po... Koje su pobedile. Koje su pobedile, apsolutno. I koje su proglašene. Znači, nijedna teokratija i nijedna diktatura nikada nije pobedila. U istoriji, to vam, istorija vam to govori. Tako ni američka ova hegemonija i diktatura neće se slavno završiti. Amerika nikada nije ratovala. Amerika prvo nije kolonijalna sila, Rusija je od Urala. Kako sad nije ratovala? Pa šta ima? Dajte, gospodine Šormaz, nemojte. Ja sam rekao, Amerika nije kolonijalna sila. Rusija jeste od Urala do Pacifika i dan danas drži nešto što nije njen prirodni prostor ruskog naroda. To je pod jedan. Pod dva, Amerika nikada nije ratovala protiv demokratske države. Nikada. U svojoj istoriji. Nemate primjer. Samo protiv tiranskih i diktatorskih država je ratovala. Ili fašističkih, nacističkih. Libije, na primjer. Pa diktatorska država. Pa ja predlažem da Jovan američkom ambasadoru predložite ovako globiste za američki interese. Ali da vam kažem jednu stvar. Evo, sad ste izmislili. Pa stvarno, mislim. U Libiji Amerika nikad nije ratovala. Pa da vam nešto kažem. Vas stvarno treba vas angažovati još više da ste u javnosti. Ali zašto govorite stvari o kojima ništa ne znate? Pa sa svakim vašim postupkom ovdje na javnim medijima, gospodine Šorbas, vi urušavate autoritet NATO pakta. Taj NATO pakt u Srbiji nema nikakvu... To njima recite, nemojte meni. Znači, dobru perspektivu da se bombardovao ne samo nas, nego sve države na svijetu. E, sad vam kažem, članstvo Srbije u NATO paktu je prošle godine, u julu, podržavalo 8,5% građana Srbije. A sada 8,6%. A ove godine u julu 14,5% građana Srbije. 90% ljudi u Srbiji se protivi ulazku u NATO paktu. 85. Tako da, znači, moje zalaganje je povećalo za jednu godinu 6%. Sve te političke opcije koje su zalaže za takvu politiku su osuđene na propast. A Libija, pošto ste rekli neistinu, uglavnom pričate neistine, znači Libija nikada nije ratovala protiv Amerike, niti Amerika protiv Libije. To je bila misija koju je izglasao Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija sa ruskim glasom za. Isto kao i što su izglasali napad na Srbiju. Rusija je glasala za ono što se dešavalo. Pod američkim pritiscima. Pa ceo svet, Jovan, zna što Amerika radi, koliko novca izdvaja za vojni budžet, koliko je po svetu napada država urušava. Gde ste vi bili 99. godine? Gde ste vi bili 99. godine? Aj, odgovorite mi na pitanje. Gde ste bili 99. godine? Studirao sam. Koliko ste imali godina? 24. A gde sam ja bio 99. godine? Ne znam. Bio sam na topu i pucao sam na te američke vojnike i pohvaljen sam u tom ratu. Svaka čast. Opet ćemo braniti ako treba Srbiju. Pa naravno ćemo je braniti i ja ću je braniti. I moj otac je radio na Kosovu kao sudija dobrovoljno, godinu dana da rešava predmete koje su moja porodica je dala sve što je mogla. A vi ste studirali, a bili ste vojni obveznik. Mogli ste da učestvujete u ratu, ali niste. Studirali ste. Kao što nije ni Boško Obradović. Pa ćete vi sad meni da držite predavanje. Znači, nemojte, pustite tu demagogiju. Demagogija ničije neće dobro dovesti Srbiju. Ništa dobro neće dovesti. Nikakve posledice Srbije od uvođenja sankcija Rusiji ne bi imala. A to je sad i nije pitanje, to je momentum je prošao. Mi smo to trebali da uradimo u aprilu. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala što ste došli. Malo ste nas razbudili sad. Mislim i vreme je bilo. Takva je tema. Hvala vam mnogo na gostovanju.